Moć govora tela je sve značajnija jer neverbalna komunikacija predstavlja 93% ukupne komunikacije koje čovek ima. Samo 7% komunikacije, dakle, je ono što se govori rečima. O tome nam govori Marko Burazor, poslovni konsultant i autor knjiga Naučite jezik kojim govori ceo svet i razlike među kulturama. Dobro vam jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Je li istinita ova statistika? 93% u korist neverbalne komunikacije. Jeste, to je čuveni Albert Mahrabrian još 1974. prvi put ustanovio, kasnije istraživanja su potvrdila da mi komuniciramo 93% neverbalno, od toga 55% putem govora tela i 38% onim načinom na koji nešto kažemo. Gde mi često ne čujemo čoveka šta je rekao, ali čujemo ton koji je on rekao. Pretpostavljamo da se ovde govori, kada govorimo o ovoj statistici, o onoj komunikaciji koja se odigrava licem u lice, odnosno onoj koja nije posredovana. Jer različiti mediji koje danas koristimo nam ostavljaju tu prostor za neku manipulaciju, zar ne? Upravo. To je statistika vezana za uživo. Kad uključimo digitalne medije gde vi morate da napišete, da stavite smiley, da pazite da ste napisali velikim slovima, jer može se protumačiti kao da vičete. Jednostavno, mi moramo da obratimo pažnju na neke aspekte kako mi delujemo i na društvenim mrežama. Da li je istina da je to veština koja se uči? Upravo. Neverbalna komunikacija, odnosno stav koji zauzimamo, gestikulacija, mimika. Da li možemo da uvežbamo da ostavljamo dobar utisak? Mi možemo da uvežbamo da ostavljamo dobar utisak i, što je možda važno, da primetimo šta nam druga osoba s druge strane komunicira. Jer često tu se kriju i pitanja i odgovori na očigledne stvari. Na šta treba da obraćamo pažnju, dakle, kada nam neko govori? Kada nam neko govori, treba da li održava kontakt očima sa nama, pre svega, da li da jedna veoma bitna stvar, da saslušamo do kraja šta nam je neko rekao, jer mi svi slušamo do momenta dok čekamo svoje rede da pričamo i već smišljamo mi šta ćemo da kažemo, a u suštini tu se krije, da kažemo, tajna da mi saslušamo do kraja, jer tu možemo da primetimo očigledne stvari. Šta nam je on rekao? Da li je skrenuo pogled dok nam je rekao nešto veoma bitno? Ukoliko je skrenuo, moguće da on nije bio baš iskren. Pa to je priroda, evo, i ovog nekog posla. Vrlo često se nalazimo u situaciji da i prekinemo sagovornika, pa možda i sugerišemo kako bi neka rečenica trebala da se završi i možda se u tome nastane taj neki šum u komunikaciji o kom se govori. Pa upravo, mi često smo nestrpljivi i jer, kao što kažem, mi slušamo sebe dok pričamo, ne slušamo druge. Jer često se nalazimo i u situacijama kad dođemo na neki događaj i pozdravljamo se sa ljudima i koji je problem, mi nismo zapamtili imena tih ljudi. A u suštini samo smo trebali da... A to je početak. I već smo ostavili loš utisak. I to su neke od motiva koji su mene nagnali da širimo u priču po regionu, da krene prvo od Beograda pa dalje. Da li je to univerzalni jezik? Eto, kada govorite o tome da ste krenuli od naše zemlje, odnosno Beograda, pa prešli i u region, da li ceo svet zaista govori tim istim neverbalnim jezikom? Pa upravo zbog toga sam i stavio naslov prve knjige na učiti jezik. Odnosno, da li ste možda ovo što onda zvati jezik? Pa to je jezik, jer mi, a kad dođemo u inostranstvo, ne poznamo baš dovoljno jezik, mi pokušamo putem znakova da iskomuniciramo ono što smo želeli, jer mi imamo 6400 jezika na svetu, ali jedan s kojim možemo do nekada se razumemo sa svima. 6. maja će se održati seminar u Domu omladine pod nazivom Moć govora tela. Da, to je prva stanica i krećem iz mog rodnog grada i želimo da napravimo nešto veliko, što će da bude osnova za dalje i za regiona i, nadam se, u svijetu. Šta po najviše interesuje ljude koji se pojavljaju na ovakvim seminarima, nije vam prvi? Ljude interesuje kako su ostavili utisak, kako se ljudi rukuju sa njima, kako da procene da li ih je neko slagao, kako da budu bolji na intervju za posao, da li se sviđaju devojci ili momku. Dakle, sve ono uobičajeno, svakodnevne brige i želje. Hvala vam što ste bili gosti jutarnjeg programa. Hvala vam.